Dobroveče, Kuršumlijo. Svaki svoj govor počinjem istom rečenicom. Većeg lažova. Nemojte se ljutiti, pustite ljude. Oni samo rade svoj posao za koji su plaćeni, zato su i došli. Neka njih, neka više njih. A mi ćemo ovo naš. Ajmo mi da se vratimo ovoj našoj priči. Pustite vi njih. Neka oni odrade ono zašto su plaćeni, da se i to završi. Možemo mi da se vratimo ovom poslu na koga smo došli večeras. Svako u ovoj zemlji. Pederu Vučiću! Pederu Vučiću! Pederu Vučiću! Pederu Vučiću! Pederu Vučiću! Ti si sve upravo svio! Vidio veliki brate! Lopove!